Ili mislite, ako ništa ono za paradu? Evo, slušajte odgovor odmah. Dobro. Pa ja mislim da su nama Hrvati sad strašno opasni, jer je Hrvatska postala nuklearna sila. Nabavili su atomsko oružje, ove ozračene kalašnjikove iz Mađarske. I nama Srbima će biti najopasniji kad ih uskoro budu masovno bacali u Savu, pa radijacija dopre do Beograda. A što se ove njihove armije tiče, znate to, 20-30 četnika rešava sve. Kad metak iz Thompsona pogodi Hrvata u čelo, oba moka odmah iskaču. A kad ga Rafal pogodi preko vrata, odmah ostaje bez glave, nema potrebe ni da ga kolju. Ovo je već u domenu malo crnog humora, ja vjerujem da ti... Nema tu humora nikakvo, ja odgovorim ozbiljno na pitanje, ti misliš malo da se šalimo, kako to? Ja pokušam malo da razvedrim stvari, ipak ovo je zabavna emisija, ali dobro, ja mislim da je... Miće, ja sam samo još imala pitanje za Tihomira Asića. Da čujem. Alo, ja se izvinjavam. Za gospodina Šešelja, ti si rekao da bi granica prava bila Srbije i Hrvatske, koliko, i odnos Srbije i Italije. Nema Hrvatske. Da, i Srbije. Hvala Bog, ogulim Hrvatske vesica. Dobro. Nema nikakvog pravnog dokumenta, Hrvatska ne postoji, po međunarodnom pravu ne postoji. Dobro, ako, znači ti ideš na Karlobag, pa onda Ogulin, Karlovac i Virovitica. Virovitica. Dobro, onda u Srbiji će bude Osijek, jel da? Pa Osijek je srpski grad, stari srpski grad, valjda se to zna. Dobro, onda će biti dobro Sisak, Petrinja. Pa ćeš ti geografiju iz početka da izvučaš. Ne, dobro, a reci me... Ne. Čekaj, onda će znači ovaj srpski grad biti i Split? Pa i Split. Sve, i Zadar, i Šibenik. Po Lonovskom paktu Split je trebao da bude srpski grad, velika srpska luka. A šta je onda Italija? U Kraljevini Jugoslavije je bilo oko milion Srba katolika. A italijansko je sve od Karlobaga pa na sever. Italijanska je istra, kvarner. Ti se držiš u stvari onog Lonovskog ugovora iz 15. godine. Pa da. Dobro, kako može, 15. bio rat, jel tako? A za vreme rata se ne menjaju granice. Pa nisu se menjale granice, samo je pakt. Utvrđivale? Utvrđivale se. Ne, onda, nisam bio, tada bio sam mali. Onda ne, to su ratni pobednici planirali kako da postupe. Ovdje jedno pitanje još, Zoran Jovanović, za Šešelja, šta misli o situaciji u Hrvatskoj, mi da si ti manje više rekao i da će još govoriti. Postoji druga varijanta, ako Italijani slučajno ne prihvate s nama da se dogovore, postoji druga varijanta da se Jugoslavija raspadne na tri države. Veliku Srbiju, malu Sloveniju i još manju Hrvatsku. Dobro, nisi nisi pomenuo Bosnu i Hercegovinu. Koja je Bosna i Hercegovina? To je srpska zemlja. Ja to najbolje znam, ja sam tamo rođen. Nisi pomenuo Makedoniju. Makedonija je srpska zemlja. Sad pripremamo Kumanovu veliki miting, ja mislim da će to biti u najskorije vreme i očekujemo tamo baš 100.000 ljudi, Srba iz Makedonije. Ja ne znam, pitam Draganu, da li se ona slaže sa svim ovim stvarima, ovim granicama? Šta vi mladi mislite o tim stvarima? To bi mnogo velika bila Srbija. Kao idem tu malo u Šumadiju do Splita, kao. Jer onda bi Srbi opet počeli da kupuju automobile, sad Srbi idu biciklom, jer ovo sad možda se obiđe malo do Krajeva, Čačka, Niša, ali ako, boga mi, ako ide se do Splita, do Makarske, Šibenika, onda čovjek mora opet da nabavi auto. Pola sata telefonom. Pa je. Ali nikakvu lekarsku pomoć dobiti od njih. Pa ja sam tamo neprekidno prisutan i već sam tri puta sam odlazio tamo. U ostalom, čuli ste i Vučurevića, predsjednika Trebinjske opštine, da nije potrebno da šaljemo dobrovoljce iz ove sužene Srbije tamo. Tamo ima dovoljno Srba spremni da se bore i kad zatreba oni će se boriti. A u ostalom, da smo stalno prisutni tamo, to vam najbolje svedoči činjenica da mnogi muslimani i Hrvati ne spavaju po svojim kućama, da su na danonoćnim dežurstvima. A eto, pričaju priče kako marširaju naši četnici tamo, kažu ja im dajem neke pilule od kojih 5 dana i 5 noći ne moraju ni da spavaju, ni da jedu, samo kolju. Da. A što se to klanja tiče, mada se opet... Tebi neće svideti. Kome? Savršili smo nove metode, da. Koje su to? Sad koljemo kaškom za cipele i to zarđalom. I onda se nikada autopsijom ne može ustanoviti čemu je žrtva podlegla, da li posledicama klanja ili tetanusu. Ili imala žulj. Ili tetanusu. Pa dobra ideja. Dobro, zašto se meni ne bi svidio?
Pa ne znam, ti si malo... Ti znaš moja opredeljenja. Ti mi deluješ ovako malo pacifistički raspoložen. Pa ne znam, ja moram da budem za sve, ja moram da budem sa svima fino. Ja sam prošli put isto sa gospodinom Đinđićem razgovarao vrlo lepo i uljudno. Mada su mi posle toga neki rekli, ali si ga zezo, kaže. Tako će vjerojatno i sada kažu... Ne, za mene niko nije ni pitao, u stvari šta ja mislim, ja zaista, ja nisam, moram da kažem, nisam glasao, jer nisam mogao da zaokružim na onim izborima ni jednog, jer mi niko nije mnogo odgovarao. Da je bilo da se presta, ja bih imao da prestam jedno, boga mi, desetak, ali nisam išao jer nemam za koga. Bolje bi ti bilo da ste u tajnosti ipak zadržao. Šta, to da sam glasao? Pa da. Ne, pa jedan glas manje više. Evo za Minimaxa, gde najbolje tako lepe kravate, pita Dragan Stojić. Sad vas ja pitam nešto lagano, idemo na neke fine, vedre letnje teme, ovako. Dragan, gde ste vi letos na odmor? Ja idem... Do Požarevca ili dalje? Do Požarevca, najverovatno. Pa posle prema Beoradu, pa onda na avion? I ne idem nigde. Ne verujem da ću stići, pošto idem... Stiši recimo negde ovako između Makarske i Splita, recimo tu negde Baška voda, Baška noge. Baška ovaj... Jel bi stiši tamo na letovanje? Nisam razmišljala o tome, stvarno. Pa biste mogli recimo sednete u autić ili imate auto? Da, ali ja ne vozim. Dobro, recimo da vozite, imate auto, slučajno BG registracije, da li biste ovako krenuli, pa pravo u Split ovako na rivu i onda tražite sobu? Oni kažu imamo komoru. Znači niste rešili za odmor još? Ne, nisam. Dobro. Tiko, gde ideš ti letos? Jel bi išao ti kolima u Split? Idem, ja inače obilazim te krajeve često, znaš, ja sam baš prije neki dan došao iz Prijedora, prošao sam diljem Lijepe naše i... Dobro, Prijedor, druga stvar, ali da li bi ti išao recimo u Zadar? Nešto, pošto na Ceru nema mora, znaš, onda ću da letujem kao i svake godine do sad u Dubrovniku, lepo viziram sebi pasoš u Miloša Velikog u Hrvatskoj ambasadi i kao i svake godine do sad idem da letujem. Ovo, ti sigurno ne letuješ letos. On ide u inostranstvo, ja idem na Srpsko more, ja idem u Split. Boga mi lep. Da mi pasoš ne treba. Pa ja. Znači ti neće biti na ovom mitingu 9. Ne, nećem učestvati na tom mitingu. Da li imaš telohranitelje, pitate jedan Jovan. Pa šta će mi telohranitelj kad sam ja najjači? Dobro, jesi večeras došao ovde u studio bez telohranitelja ili sa? Bez telohranitelja. Ili imaš neko oružje kod sebe? Imam. Šta? Imam pištolj. Sad ovog časa? Da. Ljudi, jer vi verujete? Dobro, u redu, verujem. Dobro, zbog čega nosiš? Se osješ nesigurno ili... Ne, pa tako, prija mi, lepo mi stoji i tako. Čekaj. Znaš, sad je letni period, počeo će komarci i ovo je vrlo zgodno. Ja tebe ne mogu da zamislim sa pištoljem, zaista ti me ne došao, nešto je bila valjda građa, ta jaka, japija, šta ja znam, tako da si odustao. Da se malo podsjetimo kako je bilo to 4. maja u Beorodu. 11.12. Imamo program. Nema problema. Pa Maja, dobar mesec. Srpska radikalna stranka i njeni kolektivni članovi, Srpski četnički pokret i Srpski kulturni klub, pre 2 meseca su javno uputili zahtev aktuelnom jugoslovenskom komunističkom režimu da se grob najvećeg zlikovca i zločinca u istoriji srpskog naroda, Josipa Broza Tita, pod hitno seli iz Beograda. Pokrenuta je inicijativa u Hrvatskom saboru da se posmrtni ostaci zlikovca i zločinca sele iz Beograda za Kumrovec. Mi ćemo zato pokazati još malo strpljenja. Nećemo im čvrst rok ostavljati, ali ih upozoravamo da naše strpljenje nije beskrajno. Mi nećemo srpske mladiće voditi da jurišaju na policiju i na srpske mladiće u vojničkim uniformama kojim su okružili zlikovca i zločinca Josipa Broza Tita.